Pozdrav svima ljudi, danas ćemo igrati Traffic Rage. Rage, kak se kaže. Znači, nije ne bitno. Znači, igrica se meni sviđa, za vas još ne znam. Ali čućemo sve. Samo da čujemo. Evo, okej. Play. Ja imam ovo auto od 150.000, ali ide kao zmaj. Sad ćete da vidite, ali ćemo Team Apps. I ovo bi šla prva staza, ja imam sve staze. I gledajte. Ovdje ide 213, ako se ne varam. Ali ne znam još. Ja to nisam digao ni igrao. Vidite. Igrica se meni sviđa, uglavnom za vas ne znam, evi ga, ali mogu da vam ju poručim. Uglavnom, dobra igrica, nema se što za reći. Vidite, auto. Krenut ćete od Folcike, ja mislim to je sada novo auto koje su ubacili da bude najsporije. Ali možete ga nabuđiti pa ide bolje. I uglavnom ljudi, igrica se meni sviđa. Imam još minutu 34 sekunde da igram. Tamo ću vam još nešto uspjeti da pokažem. A vidit ćemo šta. Morate i da tu odigrate auto. Ovo meni se da zanimljivo ovako kao. Ali sve će da se vidi. Jedan majke. Sad ćemo 25.000 skor, to nije uopšte mala cifra. Sve ćete vidjeti kada vi budete igrali. Ja. Šta mi je?